Bella i Jennifer biraju savršenu kućicu za lutke, ali ništa im se ne sviđa. Wow, kako je lijepo! A šta se to dešava? Čuvajte se! Gledajte, vi sada imate dvostruku kućicu za lutke, za zlatnu i srebrnu porodicu. Sjajno! Dobrodošli! Ja ću da počnem. Ja imam prelepog zlatnog jednoroga. Dođi, ti ćeš živeti ovdje. O, kakva lepa slika. Napravit ću od nje fotozonu. Neka stoji ovdje. Wow, sada moja porodica luteka ima cool dvorište ispred kuće. Ok, sad je moj red. Ja ću uzeti fontanu i sipat ću u nju ne vodu, nego srebro. Zašto ništa ne ispada? Sva sam u srebru. Baš bez veze. Ok, bolje da sipam srebrni prah. Da, tako je. Savršeno. A tu će biti kolica sa šećernom vunom i roštilj. Ne mogu da naduvam balon. Šta to radiš, Bella? Ja ću ti pomoći. Eto, vidiš kako brzo. Wow, super! Unutra ću sipati gumene medvediće. I eto, sada deca mogu ovdje da se igraju i zabavljaju zajedno. To je tako dobro. Vidi kako im je zabavno. Svaka nam čast. To je preslatko. Da, divno. Volim vas, deco. Šta to pada? Pokloni. Cool, ja obožavam poklone. Šta je ovo? Kako lep zlatni zid. Neka stoji ovdje. A u ćošak ću staviti stočić i fotelju. Gledajte, to je divno. I treba nam još lampa. Wow, uspelo je. A ovo će biti krevet. Poređat ću jastuke. Ovdje će se odmarati Ken i Barbie. Da, sad imate svoju odvojenu spavaću sobu. Dakle, ovdje Barbie može da popravi svoju šminku. Ona obožava inače da se šminka. Tako je lepa. A posle može da se obuče u svojoj garderobi. Da, ona i Ken snimaju cool videe za svoj porodični profil na TikToku. Obožavam vas. Jao, što to radiš? Lutko! Ne! Pokidalo si sve tapete? Dobro. Hajde da stavim ovdje krevet. Poređat ću jastuke. A tu će biti deo sa ormarima za odeću. Odlično. A ovaj paravan treba ukrasiti. Koristit ću šljakice za to. Wow, tako mnogo bolje. Super. Tu će biti sto za šminkanje i treba mi srebrna staza. Gotovo. Moja lutka obožava lepo odeću. Da. Ona ima puno različitih stvari. Inače i sama kreira predivne haljine. A muž joj poklanja prelep nakit. To je tako slatko. Ovo je sigurna ljubav. Bella, šta se to dešava kod tebe? Ne znam. Šta to radite? Pa to bliznakinje prave haos sa Barbinom šminkom. Treba ih hitno okupati. Napravit ću kadu. Uzimam bliznakinje i šaljem ih na kupanje. Odlično, baš im se sviđa. Dakle, vreme je da i njima napravim sobu iz snova. Izgledat će ovako. Tu stavljam prelep roze krevet.
A tu će biti polica za aksesuare. Tu će biti njihova odeća. Gledajte, zar to nije genijalno? Pravi ringišpil s odećom. A sad ću vam pokazati trik. Bam! Sada u rukama imam televizor. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti muzička linija. Hajde, devojčice, možete da se doterate. Tako ste male, a već ste manekenke. Izgledate sjajno. A sada hajde da gledamo crtaće. I konačno vreme za spavanje. Tako ste slatke. A čak se i meni prispavalo. Laku noć svima. Što? Ne bre, nema spavanja. Ja još nisam završila renoviranje. Hajde da napravim prelepe zidove sa zvezdama. Moja lutka će mi pomoći. O, da, savršeno. A sada sklanjamo šablon. Tako je lepo. A sad ću dodati malo magije. Neka moja lutka izabere. A sada gledajte pažljivo. Moja lutka ima krevet u obliku kočije. Pored ću staviti sto. I poređati fotelje. Da, savršeno. Ovo je čajanka sa igračkama. Trebaju mi još kutije za igračke. Igračaka uvek ima puno. Tako da treba više kutija. Tu će biti šator. Unutra ću staviti jastuk sa tabletom. A tu će biti sto za igranje. O, da. Savršeno, zar ne? Napravila sam predivnu sobu za bliznakinje. Sada možete da se igrate i odmarate u svojoj sopstvenoj sobi. Šta može biti bolje? O, baš im se svidalo. Kako se igraju? I vreme je za spavanje. Laku noć, devojke. Volim vas. A mi ćemo da smislimo šta da napravimo na krovu. Ja znam. Hajde da napravimo diskoteku. Stavit ćemo instrumente i zvučnike. Aha, to je baš cool ideja. A šta je ovdje? Wow, savršeno. Sad možemo da pravimo žurke na krovu. Super! A tu će biti bazen sa šljokicama. Šta može biti bolje? Svaka nam čast. Odličan smo tim. Deca su sve pojele. Nema veze, ja imam još hrane. Hajde da poređamo slatkiše na sto. Da, i stavit ćemo ogradu. Sipat ću sok. I još par detalja. Eto, sve spremno. Vreme za žurku. Jao, vidi, naše porodice lutaka se odlično slažu. A deca se super igraju zajedno. Tako im je zabavno. Ekstra! I mi možemo da plešemo sa njima. Aha! Ovo je bila odlična ideja da napravimo zajedničku kuću. Dosta je bilo zabave. A sada svi idu na spavanje. Joj, tako su slatki dok spavaju. Aha, laku noć svima. Tišina. Dakle, to je to. Naše kuće za lutke su potpuno spremne. Možete oceniti svaku u komentarima, a mi ćemo da vidimo vaše mišljenje. Napišite u komentarima čija kuća vam se najviše dopala. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!